U principu sve ono što smo imali prethodnih godina, sve ono što je bilo interesantno našim sugrađanima, i ove godine ćemo imati dva velika koncerta. Već smo dogovorili datume, još uvijek ne mogu da govorimo o imenima, pošto smo još uvijek u fazi raspisivanja javne nabavke i tako dalje, ajde imamo da sve to prođe, da nam slučajno ne kažu da nešto ne može. Znači, jedan koncert će biti 6. jula, već dogovorili smo termin, znači kažemo ako sve to prođe, 6. jula, drugi koncert će biti 17. avgusta, zaista dva velika koncerta, mislim da će izazvati veliko interesovanje naših sugrađana, i ne samo njih, nego i iz okoline. Imat ćemo ove koncerte naše amateri svome gradu, što sam već napomenuo na početku pilotskog leta. Imat ćemo nekih četiri dečije predstave, dve ćemo imati u julu, dve ćemo imati u avgustu. Imat ćemo bioskopske predstave, verovatno ćemo imati neki od manjih koncerata, da li samo klasične muzike ili će biti još neki koncert, još uvijek nismo dogovorili. Naravno, folklorni festival kao, ajde kažem, kruna pirotskog leta, od 7. do 11. augusta će biti na Omladinskom stadionu, kao i prethodnih godina, bit će interesantnih gostiju, ali još uvijek je, kažem, rano da ne otkrivamo sve to. U svakom slučaju, vjerujem da će tako biti bogat program, bar kad je Dom kulture u pitanju, kao što je bilo i prethodnih godina. I na kraju red je da pomenemo i bioskop. Bioskop radi puno para. Ja se samo izvinjam, nije samo, ne samo bioskop, znači bioskop u svakom slučaju, bioskop radi. Zaista smo više nego zadovoljni načinom na koji radi. Međutim, imamo tu nekih tehničkih problema kad je bioskop u pitanju, i tu raspisujemo javne nabavke. Mi smo jedini u Srbiji koji raspisuju javne nabavke za bioskop. Tako da kažem, imamo tih problema da sve to rešimo, ali za sada zaista maltene sve predstave su, odnosno svi filmovi su više nego gledani, i zaista je bioskop ispunio i prevazišao sva ona očekivanja koja su bila kad smo ga sređivali, i verujem da će se tako i nastaviti. Čini mi se da i u maju mjesecu ima puno lepih filmova. Bioskop neće raditi tamo jula mjeseca, tako da ćemo vidjeti da do jula mjeseca sve ono što izađe na tržištu, da sve to dovedemo u Pirot. A ostalo je da kažemo da najavimo i sutra imamo gostovanje Dečije filharmonije od 19.30 sati ovdje u Domu kulture. Ulaz je besplatan, tako da pozivamo sve Piroćance koji vole klasičnu muziku, koji vole da poslušaju šta, da kažem, ajde, naši najmlađi mogu da prirede takvim jednim koncertom. Naravno, neće se svirati samo klasična muzika, bit će tu i filmska muzika, po čemu je ta Dečija filharmonija i poznata, znači Dečija filharmonija iz Beograda. Verujem da će koncert biti interesantan i da će sala biti premala da primi sve one koji će doći da gledaju. Još jednom kažem da ulaz je besplatan od 19.30 sati. Također da najavimo još jedan koncert klasične muzike 28. to je zadnji ponedeljak u mesecu. Kako smo i navikli naše sugrađane, ovoga puta bit će gost Dalida Grmuša. Ona je dolazila pre neku godinu kod nas, ostavila je pozitivan utisak, i evo sad će biti ponovo naš gost. Tako da, kažem, bit će dosta tih dešavanja, a mi ćemo kao i obično davati neku logističku podršku. 18. je takođe i maturantska parada, ima još dosta stvari koje pripomažemo u organizaciji nekih drugih što klubova, što organizacija, tako da kažem, zaista se dosta toga radi u Domu kulture. A najveći problem nam je svakako papirologija, raspisivanje javnih nabavki i to čekanje da se sve to odobri.